Dobroveče. Više od dva meseca prošlo je od izbora u Srbiji. Za sada konstituisana je samo Skupština grada Beograda. O prvom čoveku koji će voditi prestonicu izjasnio se gradski odbor naprednjaka, a sutra zeleno svetlo na predlog da to bude Aleksandar Šapić trebalo bi da da i predsjedništvo stranke. A kada će poslanici novog saziva sesti u skupštinske klupe i birati vladu Srbije, još nije poznato, osim što imamo obećanje da će se to dogoditi do kraja jula. Prolongirali se formiranje kabineta u Nemanjino 11 kako bi se dobilo na vremenu, jer pred Srbijom su teške odluke i pritisci sa svih strana. O svemu ovome u emisiji Tačno tako večeras razgovaram sa Milicom Đurđević-Stamenkovski. Ona je predsjednica stranke Zavetnici. Dobroveče. Dobroveče. I Tatjana Macura, nekadašnja narodna poslanica. Dobroveče i vama. Hvala vam što ste moje gošće. Posle dužeg vremena imam samo ženske gošće, barem kada je prvi deo u pitanju. Hajde da krenemo od onoga od čega sam zapravo i ja krenula u ovom uvodu. I Tatjana, vas da pitam, dakle, da li je za vas iznenađenje to što je gradski odbor naprednjaka jednoglasno doneo odluku da kandidat za gradonačelnika bude Aleksandar Šapić, s obzirom da jesmo u poslednje vreme slušali razno razne priče i spekulacije su bile? Pa kao što i sami ste nagovestili, to su bile priče i spekulacije. Ja mislim da su predstavnici Srpske napredne stranke, odnosno njihov beogradski odbor, ostao dosledan onoj odluci koju su doneli neposredno pre izbora kada su se dogovorili, a posle i predsjedništvo njihove stranke usvojilo to da Aleksandar Šapić bude nosilac liste. Za mene kao nekoga ko aktivno prati političku scenu, to nije nikakvo iznenađenje. Ono što jeste bilo iznenađenje tokom kampanje, što mislim da je njima značajno narušilo sam rezultat u Beogradu, jeste sukob koji je postojao između, mislim, sukob koji nije bio toliko otvoren, ali je postojao i mogao je da se oseti i nagovesti. To je sukob koji je postojao između zamenika gradonačelnika grada Beograda, aktuelnog, koji očigledno ima ambicije da postane prvi čovek ovog grada. To je donekle zbunilo i njihove birače. Zbog toga su možda i napravili gori rezultat nego što su očekivali da će napraviti u Beogradu. Nategnuta je situacija u samom beogradskom parlamentu. Videli ste pre neki dan da je sa tesnom većinom, dakle, usvojena konstituisana skupština i sa tesnom većinom je izabran predsjednik Skupštine grada Beograda. S tim u vezi, dakle, nije iznenađenje. Ono što će verovatno Srpska napredna stranka u nekom narednom periodu, a neposredno pred možda i neke vanredne izbore u Beogradu, morati da revidira, jeste kako će da dalje kontroliše ljude unutar svoje stranke. Dakle, ne mislim na direktnu kontrolu u smislu da se nekome uskraćuje govor ili pravo glasa, već prosto da imaju jednoglasje. Jer mi se čini da u situaciji u kojoj nisu imali neku ozbiljniju konkurenciju na beogradskim izborima, to su rezultati izbora na kraju krajeva pokazali. Ne mislim da se to neće promeniti, dakle, više nego je izvesno da možda postoji ozbiljna verovatnoća da se situacija u tom odnosu promeni nakon narednih beogradskih izbora, bili oni vanredni ili u nekom redovnom roku, ali svakako će morati da se pozabave time na koji način šalju poruke svojim biračima, jer mi se čini da su u poslednjem izbornom ciklusu bili prilično konfuzni. Da. U gradu. U gradu. Da, mislim da što se tiče parlamenta i ovih predsjedničkih izbora nema nikakve dileme. Dobro. Odgovorili ste zapravo u svom izlaganju i odakle su te neke spekulacije zapravo i poticali. Milice, može isto pitanje za vas, dakle, koliko je ovo iznenađenje za vas i u vašoj stranci? Mislim da je najveće iznenađenje to što je bilo jednoglasno. To nije tipično za njih. To sam naglasila. To nije tipično, jel? Pa naravno da je tipično i negde imam drugačije viđenje, nešto drugačije od onoga što je gospođa Macura iznala. Ne mislim da je građane opredeljivao unutar stranački sukob koji je po mom uverenju fingiran iz prostog razloga što Goran Vesić ne mora da ima ambicije da bude prvi čovjek Beograda. On je to doslovno suštinski bio sve ovo vreme, obavljajući zvaničnu ulogu zamenika gradonačelnika, rukovodio je gradom Beogradom, odlučivao gotovo svemu, vrlo vodio računa koje će firme učestvovati na tenderima, koje će dobijeti tendere, kako će se raspoređivati budžet, bio negde personifikacija Srpske napredne stranke u Beogradu i do te mere da se desila jedna interesantna anegdota koju ću podeliti sa vama i vašim gledalcima, učestvujući na Skupštini grada Beograda.
Slušala sam izlaganje jednog od predstavnika i glasnogovornika Srpske napredne stranke Nebojše Bakareca, koji je, vršeći genezu njihovih rezultata tokom prethodnog mandata, zaboravio ime i prezime gradonačelnika doktora Zorana Radojičića. I mi smo ga praktično podsjećali i suflirali iz skupštinskih klupa da treba da se priseti kako se zvao taj gradonačelnik koga su istakli da bi omanuli javnost. Nije me iznenadilo to što je Aleksandar Šapić njihovo rešenje i mislim da je ta čitava tenzija negde veštački podhranjivana. Oni su napred znali da će on biti njihovo rešenje, ali su negde nezadovoljni izbornim rezultatima gospodina Šapića distancirali od javnosti i otprilike sada potvrdili ono što je bilo njihovo rešenje i tokom izborne kampanje, jer malo je neobično da se uopšte dovodi u pitanje da li će on biti gradonačelnik s obzirom na to da je kandidovan kao gradonačelnik, pa ne vidim razloga da se o tome naročito i danas i govori i da se ta njihova odluka analizira. Verovatno je to bio jedan od njihovih marketinških trikova i pokušaja da negde amortizuju i relativizuju slabiji rezultat u odnosu na onaj koji je bio na prethodnim izborima, gde su, podsjetiću, odvojeno nastupili Aleksandar Šapić i Srpska napredna stranka, osvojili tada daleko veći zbirno rezultat nego što je to sada slučaj. Mislim da građani nisu kaznili njihove unutarstranačke tenzije, koje su toliko velike da uvek glasaju jednoglasno i uvek se sve pridržavaju onoga što kaže predsednik njihove stranke i to je njihova praksa, ja u to zaista ne ulazim, niti kritički o tome govorim, ali mislim da su kaznili zaista taj jedan odnos prema Beogradu kao da je reč o nečijoj privatnoj svojini, ocenivši naravno i neke dobre poteze, ali naprosto taj jedan manir da je jedan čovek zapravo čitav grad, u ovom slučaju Goran Vesić, je nešto što u Beogradu nije baš naišlo na oduševljenje građana. Dobro, vaš odgovor je da niste iznenađeni, da jednostavno to nekako rezimiramo. Također, kada smo kod spekulacije, bilo je reči o tome da ako Šapić bude gradonačelnik, da vrlo brzo izlazimo na izbore, pa me interesuje dakle vaša procena kada će i da li će Beograđani ponovo na birališta, Tatjana? Pa to se nadovezuje na jedan događaj koji je širu javnost prilično iznenadio. Kad kažem širu javnost, pre svega mislim na glasače opozicije. To se nadovezuje na događaj, odnosno susret koji se neposredno dogodio nakon izbora između predsjednika stranke Slobode i pravde Dragana Đilasa i predsjednika države i u prethodnom i u budućem mandatu Aleksandra Vučića. Prosto nisam do kraja ubeđena da će možda do toga doći. Vidim da, odnosno čujem da, pa zato što čujem da je iz dela opozicije koji je učestvovao na izborima i koji je ostvario dobar rezultat samim ulaskom u Beogradsku skupštinu, tu postoje neki glasovi koji nisu u saglasju sa tim njihovim dogovorom. Dakle, vi ne možete da samo proglasite samo jednog čoveka za vođu apsolutno čitave opozicije, zato što to pre svega nije istina. To je sukob lični između jednog lidera jedne stranke i lidera druge stranke i on je nekako reflektovan na čitavu političku scenu danas. Dakle, Miloš Jovanović konkretno je relativno skoro, možda pre možda 2-3 dana, dao izjavu o tome kako misli da nema potrebe za novim beogradskim izborima i da su rezultati takvi kakvi jesu, da je situacija napeta i da će biti, sad karikiram izjavu da ne prenosim u celosti jer nisam je baš upamtila, ali u svakom slučaju suština je da on ne vidi to kao potrebu da se ponove izbori u Beogradu. Pretpostavljam da ima i onih koji dele njegovo mišljenje i da će u istom maniru odgovoriti. Već smo imali reakcije i koalicionih partnera Dragana Đilasa iz prethodne kampanje. Dakle, Vuk Jeremić nedvosmisleno koristi apsolutno svaku priliku da ukaže na to kako već sada uveliko sumnja da postoji neki drugi kontakti dublji nego što su ti javni između Dragana Đilasa i Aleksandra Vučića i time se dovodi ponovo u pitanje stara dobra tema koja je prava ako lažna opozicija i koliko će se dugo taj sukob nastavljati. Ja opet želim da verujem da mi nismo toliko, odnosno sigurna sam u to baveći se nekim drugim temama i analizom budžeta, ja znam da mi nismo toliko bogata država da možemo sebi da priuštimo izbore svako malo. Beogradski izbori su jedna skupa rabota. Prihvatiti
biti rezultat ovakav kakav jeste nije nikakav greh. Dakle, ništa se spektakularno ne može promeniti u periodu, razlika je recimo 2 ili 4 godine. Ja ne očekujem neke vanserijske rezultate i s tim u vezi, dakle, nisam uopšte zagovornica toga da poreski obveznici naše države troše novac tako što će dvojica lidera da se dogovore da se ponavljaju izbori i da u nedogled dok jedan od njih ne postane zadovoljan konačno rezultatom. Meni se čini posebno nakon tog susreta, nakon razjedinjenja dela opozicije, posebno njih kao koalicionih partnera, vi već sada imate nekoliko poslaničkih, odnosno odborničkih klubova koji su formirani iz većih koalicionih lista, kao što je bila lista Moramo, vi vidjet ću, tu imate dve odborničke grupe, pa imate njihovu koalicionu, Ujedinjeni za pobedu u Beogradu, nisam baš 100% sigurna kako se zvala, ali već tu imate također nekoliko odborničkih lista i to jedinstvo koje bi trebalo da pokaže neki bolji rezultat na eventualnim ponovljenim izborima, mislim da nije više izvesno. A druga stvar, postoji i opravdana sumnja da će se i neki drugi akteri koji nisu učestvovali na prethodnim izborima, među kojima ubrojam verovatno i moju političku organizaciju, ubrojam i neke nove ljude koji su se pojavili. Danas se pojavila vest da Zdravko Ponoš osniva svoju političku organizaciju, tako da, kako da kažem, nisam sigurna da oni koji su bili do juče glasni zagovornici ponavljanja izbora možda dele to mišljenje danas, samo nekoliko nedelja nakon što se, odnosno nekoliko meseci nakon što su se izbori završili. Da, svašta se desilo nakon izbora sa opozicijom. Isto pitanje za vas, dakle, da li Beograđani i kada izlaze na izbore? I ovo što je Tatjana malo čas rekla je zanimljivo. Vi ste ovde kod mene u emisiji gostujući, sećate se pre izbora Srđan Škoro je bilo, da, bilo je vrlo upečatljivo, da, to je možda adekvatna reč. Vi ste bili na meti da ste lažna opozicija. Jel danas, kako odgovarate i da li i dalje odgovarate na takve optužbe i kako danas opozicija izgleda? Šta se to sve desilo nakon ovih izbora? Ja se zaista držim one narodne izreke da je vreme najbolji sudija. I šta je vreme pokazalo? I vreme je pokazalo. Pa pokazalo je čvrstinu naše volje, principijelnost, odlučnost i doslednost. I građani su to nagradili na izborima. Neki koji su možda imali crv sumnje, podstaknut upravo takvim optužbama koje su bile neopravdane, su sada imali priliku da se uvere da smo mi zaista u politiku ušli ne da bismo bili hit za jedno leto i ne da bismo bili ičija ikebana, štaka, prikolica, već da bismo bili jedna ozbiljna politička organizacija koja će da traje, koja će da ima kontinuitet i koja će da bude autentična. Poručili smo da nećemo učestvovati u sklapanju koalicije sa gospodinom Draganom Đilasom, ali takođe da to nećemo učiniti ni kada je u pitanju Srpska napredna stranka. Svi ovi napadi koji svakodnevno pristižu pre svega iz prorežimskih medija su najbolja potvrda našeg opozicionog karaktera koji njima nimalo ne prija. I vidite, interesantno je da odmah nakon nastupa koji sam imala u Skupštini grada, gde sam se jasno odredila da ćemo mi biti tu da podržimo sve ono što je dobro za Beograd i sve ono što je u interesu građana, ali da ćemo budno pratiti sve njihove finansijske transakcije, sve javne nabavke, sva partijska zapošljavanja koje imaju nameru da sprovedu, takav vid kritike je nešto sa čime se oni ne snalaze i ne izlaze na kraj. I odmah sutradan napadnuta sam od strane i gospodina Vučićevića, koji me praktično doslovno ne vadi iz usta već 2 meseca. Najbrutalnije uvrede iznosio na moj račun. Interesantno je da je reč o ličnim uvredama, da me je vređao kao ženu, da me je vređao kao ljudsko biće i zanimljivo je kako se ove organizacije koje se bave ljudskim pravima i koje su tu da osude diskriminaciju i uvredljive tonove upućene ženama nekako nisu baš oglasile kada sam ja u pitanju. Ali da sada ne ulazim u to, to je bila jedna digresija koja u prilog vašem pitanju iz prostog razloga što takvi napadi tabloida najbolje pokazuju čvrstinu i postojanost naše organizacije, jer mi nismo tu da budemo opozicija svoje zemlji i nismo tu da budemo opozicija interesu građanima. Sa druge strane, i ovaj dogovor koji je gospođa Macura pomenula na relaciji Vučić-Đilas je zapravo njihov pokušaj da održe monopol nad političkom scenom i da se stekne utisak da Srbija svaki put treba da bira između bivših i sadašnjih i da se ne ostavi ni jedna pukotina
da se na srpskoj političkoj sceni pojave nova lica. U tom smislu je naš ulazak u parlament napravio tektonski... Hoćete da kažete da je taj susret isceniran, unapred dogovoren? Ne verujete u spontanost tog susreta? Ne verujem. Ne verujete ne verujem u to da, se, da je kontekst, da je situacija dovela Nema do toga? Nema tu konteksta. Bilo je mnogo situacija kada je trebalo da politički akteri sednu za isti sto. Danas smo u takvoj situaciji. Neobično je zaista da neko koji je nazivan tajkunom tako preko noći pređe preko takvih kvalifikacija i sa druge strane neko koji je nazivan diktatorom, sa druge strane da legitimitet gospodinu Đilasu kao predvodniku čitave opozicije. I odmah da se razumemo, ja ne ulazim u njihove bilateralne odnose. I prema mojim saznanjima i prema onome što je Srpska stranka Zavetnici i ranije iznosila, i sam taj njihov sukob je bio u većoj meri isceniran nego što je zaista postojao, zato što im je odgovaralo da se međusobno dobacuju. Da. Jer Srpskoj naprednoj stranci je gospodin Dragan Đilas apsolutno idealna opozicija. On je fotorobot idealnog opozicionara, jer građani ne žele reciklažu i reprizu već viđenog. Samim tim jedni drugima su i te kako imponovali i pokušavaju da održe takvu situaciju da su oni ti koji se pitaju i o sudbini Beograda i o sudbini Srbije, ne dozvoljavajući da mi ostali koji smo dobili legitimitet od građana u tome učestvujemo. I samo u pola rečenice time da zaključim, mi smo spremni za ponavljanje izbora, ne insistiramo na njima zato što poštujemo volju građana i neka je ta većina i tesna, ona je većina i mi poštujemo institucije i zakone ove zemlje, smatramo da bismo na izborima ostvarili još bolji rezultat, ali isto tako smatramo da tu odluku ne mogu da donesu Vučić i Đilas, nego svi učesnici srpske političke scene na zajedničkom sastanku. Dobro, vidjet ćemo šta će biti o tom potom. Dakle, spominjali ste malo čas, Tatjana, tesnu većinu i upravo to hoću da vas pitam. Da li je ta tesna većina od 57 odbornika dovoljno stabilna da upravlja gradom u naredne 4 godine? Nije, kao što ni u prošlosti neka malo relaksiranija situacija u Skupštini grada nije bila dovoljna da opstane gradska vlast, tako da i ova situacija je preslikana. Vrlo je možda izvesno ili lako da se dogodi da odbornik iz jedne poslaničke grupe pređe u drugu i samim tim da se uruši izgled aktuelne Skupštine grada. Opet ostaje na, mislim da su dovoljno disciplinovani narodni odnosno odbornici lista koje su do sada činile gradsku većinu. To su odbornici Srpske napredne stranke i Socijalističke partije Srbije. Mislim da su oni dovoljno disciplinovani i posvećeni svojim političkim organizacijama. Tas na vagi nisu bili oni, nego je tas na vagi jedan odbornik koji dolazi iz redova opozicije i u tom smislu postoji i opravdana sumnja da možda njihova tesna većina postane većina za koju neće imati problema da opstane, neće biti toliko tesna. Znači, dogodilo se, taj led je probijen i mislim da postoji opasnost i da se to dogodi ponovo. Sad, ko će biti taj? Prosto ja imam neki utisak s obzirom da se radi o komunalnim pre svega problemima na nivou grada Beograda. Čini mi se da novi izbori možda nisu neophodni. Ja opet gledam to iz ugla potrošnje novca svih poreskih obveznika. Mi jako često imamo vanredne izbore i na republičkom nivou i te lokalne izbore. Volela bih da se ipak odgovornije troši novac svih poreskih obveznika i u tom smislu nisam neka zagovornica jako te teze da bi trebalo ponavljati izbore u Beogradu. Niti mislim da i postoje opravdani razlozi. Ako se to dogodi da padne većina u gradu Beogradu, onda postoji i opravdani razlozi za to, ali ako nema zakonske mere koja bi stala iza toga, onda nema ni razloga da to bude prosto neposredni dogovor samo dvojice lidera, dve od mnogobrojnih političkih organizacija. Da. Imamo globalnu situaciju, imamo rat u Ukrajini, ja sam nekoliko posljednjih emisija više puta ponovila da, nažalost, za kraj rata više niko i ne pita. To sada je situacija koja traje, a kada će biti kraj, on se zapravo ne nazire i ne zna se. Shodno tome, koliko mislite da je pametno u datim okolnostima formirati novu vladu i dati nekim novim ljudima vruć krompir u ruke? Pa pitanje je koliko će to biti novi ljudi. Pre svega pitanje je koliko će biti... Ali će biti ljudi koji će se zarotirati na poziciji?
Pa nažalost, neku novu funkciju. Nažalost, iskustva nas uči da jedan solidniji i veći deo vlade se postavlja kroz određena sufliranja iz inostranstva. I koliko god mi izlazili na izbore, učestvovali u izbornom procesu, praksa i aktualne i prethodne vlasti jeste da se ode po mišljenje određena mesta, gde otprilike deluje kao da su dobili kovertu sa imenima koja samo treba da pročitaju i da imenuju. A gde se po mišljenice ode? I ko da ta imena, te sugestije i ko suflira? Pa najčešće na... Kad već govorite, kad joj da kažete konkretno? Najčešće na proces formiranja vlade utiču Brisel i Vašington. I oni su tu negde najprisutniji. Moskva takođe pokazuje svoje interesovanje i pokušava da u vladi Republike Srbije određena personalna rješenja imaju afinitet prema očuvanju srpsko-ruskim odnosima, ali definitivno je... Znači, mi je nešto što vas prekidam i tekako u poslednje vreme ne odupiremo i tom Briselu i Vašingtonu sa svojim stavom. Odupiremo se, to je tačno, ali vidjet ćemo da u vladi ne postoji baš takva harmonija. I vidjet ćemo da postoje oni koji već, evo danas gospođa Jadranka Joksimović se oglasila praktično u žalosti zbog činjenice da neće biti otvoren još jedan klaster, zbog toga što Srbija nije uvela sankcije Ruskoj federaciji. Mi smo tražili da se naredni saziv, ovaj koji sada treba da se formira Narodne skupštine, oglasi i usvoji određeni izveštaj s povodom izveštaja Evropskog parlamenta, u kome se od nas eksplicitno traži priznanje nezavisnosti Kosova i u kome se od nas eksplicitno traži da uvedemo sankcije Ruskoj federaciji. Mi smo i ranije upozoravali na to da je nedvosmislen zahtev Evropske unije po pitanju Kosova i Metohije i da oni insistiraju da mi priznamo takozvanu Republiku Kosovo, ali su mnogi pokušavali da pronađu neke formulacije kojima će to da relativizuju, tvrdeći da pred nama se ne nalaze takvi zahtevi. Međutim, ovaj izveštaj Evropskog parlamenta, odnosno Odbora za spoljna pitanja pri Evropskom parlamentu, je sve demantovao i otklonio svaki vid dileme. Jako je važno, postavili ste pitanje da li je pametno sada da se formira vlada ili da li je... Koliko je sada momenat? Pazite, ako je imunitet jedne države, ako su imunitet jedne države institucije, neophodno je da one postoje. Ako nemate institucije, imate prazan prostor, vakum i samim tim anarhiju. I onda se ostavlja prostor za različite spekulacije, za frakcionašenje u državnom aparatu, za one koji će nešto obećati Moskvi, za one koji će nešto obećati Vašingtonu, za one koji će nešto obećati Briselu, na taj način natovariti sijaset problema na leđa pre svega građana Srbije, a posle toga kada krenu da se ispostavljaju računi, obično će se svi praviti naivni i nevešti. Dakle, ja zaista smatram da je jako važno da baš upravo zbog tih pritisaka imamo stabilnost u institucijama i da se trudimo da među nama obnovimo komunikaciju političku bez obzira na razlike koje definitivno postoje i koje nisu sporne. Ali dajte da vidimo, ukoliko smo svi svedoci da postoje određeni pritici, da postoje izazovi pred Srbijom, mislim da je važno da u Skupštini o tome raspravljamo kako se o tome ne bi raspravljalo na naslovnim stranama određenih tabloida koji samo vode u nove političke podele i gde mi stvaramo zaista jednu lošu sliku u čitavoj svetskoj javnosti kada je u pitanju ugled Srbije. Interesantno je da su određene opozicione stranke u kampanji izbegavale da kažu da su za uvođenje sankcije Ruskoj federaciji. Recimo, pa recimo evo koalicije gospodina Dragana Đilasa je imala zvaničan stav tokom kampanje da sankcije ne treba uvoditi jer, kako su naveli, one pogađaju uglavnom obične ljude. I zamislite kako su izbori prošli. Dakle, potpuno salto mortale. Zagovaraju da se sankcije uvedu koliko juče. To pokazuje kolika je to neiskrenost prema biračima. Ako su to vaši stavovi, pa iznesite ih u kampanji. Zašto okolišate? Stavovi Srpske napredne stranke takođe u kampanji su bili nikada sankcije, a sada se već ostavlja doza rezerve i kaže za sada sankcije nećemo uvoditi, ali ostavljamo prostor da vidimo da li će to biti kasnije učinjeno. Jel vi mislite, Tatjana, da je sijaset problema, kako kaže Milica, na leđima građana Srbije? Isto pitanje, dakle, koliko je sada teško i pametno, eto, formirati novu vladu?
Moram samo da se nadovežem, ako mi dozvolite, na ovo što je Milica sada rekla. Dakle, to da su pojedine političke organizacije sakrile svoje razmišljanja o tome da li treba ili ne treba uvoditi sankcije Ruskoj federaciji, nije primjer samo kod onih stranaka koje je gospođa Stamenkovski, Đurđević Stamenkovski pomenula. Moram da napomenem da je to bio i vaš stav u toku kampanje. Dakle, ja sam pronašla izjavu vašu iz februara u kojoj ste bili eksplicitno protiv. Ja i danas protiv. Ali ste takođe i 31. maja izjavili da biste doveli to u pitanje i da biste se ponašali po modelu Mađarske. Vi previše čitate Informer, gospođo Macura. Nije Informer, dakle, izvor ove vesti. Jeste, Informer jedini je objavio. Ajde samo moment. Ne, nije. Pronašla sam vest na Danasu i na televiziji, odnosno na portalu N1. Preneli su. Možete da proverite na kraju krajeva, evo, mislim, dostupanje. Evo, ja sam znamo da provere, dakle, koji dan? Čini mi se danas i N1, dakle, možete da proverite. Evo, ja znamo da mi rešio da proveri na portalu Laganja je da većina političkih organizacija, predsjedničkih kandidata, onih koji pretenduju na to da vode ovu državu tokom ozbiljne krize koja je već sada prisutna i koja nam tek predstoji, vrlo su sakrili svoje razmišljanje o tome kakvi su im stavovi po pitanju toga da li Srbija treba da uvede u određenoj dozi ili u potpunosti da uvede sankcije Ruskoj federaciji. Kada je reč o izveštaju koji je gospodin Bilčik predstavio u Evropskom parlamentu, Odboru za spoljne poslove, dakle, ja nisam pročitala sam izveštaj, nisam sigurna i da je bilo ko u Srbiji pročitao, s obzirom da se tek pojavilo kao veste da je takav izveštaj usvojen. Pročitala sam njegovu izjavu i on je jasno rangirao tri teme koje su njemu bile jako važne da ih istakne. Dakle, na prvom mestu nalazi se usklađivanje spoljne politike naše države sa politikom Evropske unije. Na drugom mestu je naš izrazitiji i jasniji stav po pitanju odnosa sa Prištinom. I na trećem mestu situacija koja se odnosi na izbore, upravo završene izbore, gde je on kritikovao prosto atmosferu koja se dogodila, neravnopravne odnosi u medijima i prosto tokom predizborne kampanje. I ja bih rekla da, s obzirom da je on lično dao takvu izjavu, da ih je on na taj način i rangirao po prioritetima samog Evropskog parlamenta. I s tim u vezi, dakle, ja ne mislim da će glavna tema za Evropski parlament, Evropsku komisiju, Evropski savjet, dakle, ja ne mislim da će njihove glavne teme biti kakav je naš odnos prema Kosovu, zato što ni sve članice Evropske unije na kraju krajeva nemaju jasan stav prema tom pitanju, ali mislim da će svim članicama Evropske unije biti veoma važno usklađivanje spoljne politike sa politikom Evropske unije i u tom smislu će zahtevati od Srbije da budu konkretni u tome da politika sedenja na dve ili više stolica od određenog trenutka koji je već praktično za nama, znači mi već kasnimo u tom određivanju, dakle, da bi bilo neophodno da se Srbija u tom smislu odredi. Ja moram da podsjetim i vas ovde koji sedite, ali pre svega vaše gledaoce, da mi smo svi u Srbiji, čini mi se, žrtve jedne proruske propagande u kojima nam se predsednik Ruske federacije u stvari predstavlja kao ne znam kakav lider koji misli dobro našoj državi. Ja ne mislim možda da on načelno o tome ne razmišlja na taj način, ali je ono što je tačno da najveća podrška našoj državi u stvari dolazi i upravo iz Evropske unije. Najveći broj bespovratnih kredita, zajmova koji su prilično povoljni, najveća podrška, razmena ekonomska koja postoji u stvari je sa članicama Evropske unije. U tom smislu, meni se čini da bismo morali ovaj izveštaj kao jedan u nizu koji se očigledno ponavlja. Dakle, sve ovo što je spomenuo gospodin Bilčik u svojoj izjavi, to su teze koje se ponavljaju iz godine u godinu. Dakle, da ipak to usklađivanje spoljne politike sa Evropskom unijom nama bude prioritet i da razmišljamo interesima naše. I onda se postavlja pitanje kada ćemo biti primljeni u Evropsku uniju, da li oni žele nas, koliko nas žele i kada nas. Nema što više. Mislim da to nije apsolutno tema, zato što, kao što rekao, dakle, nekoliko članica Evropske unije nije priznalo Kosovo upravo zbog svoje unutrašnje situacije i u tom smislu insistiranje na toj temi uporno u Srbiji prosto postaje besmisleno i netačno. Ali insistira se gospođa Macura u Srbiji o tome, insistiraju oni u svojim izveštajima. Naša privreda u stvari daje jasan signal tome gde mi treba da pripadamo. Ako naši privrednici, govorimo o privatnom sektoru i pre svega, dakle, imaju interes da se zadrže dobre relacije sa Evropskom unijom, onda izveštaj Evropskog parlamenta ili odbora, pa kasnije i Evropskog parlamenta, mora da bude shvaćen krajnje ozbiljno i da naša politika konačno bude usklađena sa interesima naše privrede, sa interesima naših
naših građana, a ne sa nekom mitomanijom o tome kako negde na istoku imamo veće prijatelje nego što su oni sa kojima sarađuju. Evo, hoću vama samo da ne ostanem, Milice Dužna, iz režije su mi javili, dakle da ste vi izjavili da treba da sledimo, da Srbija treba da sledi primer Mađarske, koja je prva uvela sankcije Rusiji, a onda da kao i Mađarska brinemo o svojim interesima. Ste vi rekli, ne, tu rečenicu koja je prva uvela sankcije, ja nisam rekla, čak nisam ni znala da je Mađarska prva uvela sankcije. Prvo. Znate kako? Prvo je uvela sankcije, mislim, a da je te lako samo sekundu. Evo, samo sekundu. Da, da? Tekst je objavljen Jel znate za taj tekst? Propagandnom glasilu koja se zove Informer, čiji je urednik Dragan J. Vučićević. O tome ja više dalje ne želim da polemišem. Mislim da je dovoljno sve jasno, a sada ću reći ovako. Ne postoji ni jedan zdravorazuman čovek u Srbiji koji može da poveruje da sam ja tražila da Srbija uvede sankcije Ruskoj Federaciji. Na svim televizijskim nastupima, od kako je započeta ukrajinska kriza, u prisustvu različitih oponenata koji su iznosili ovakve teze poput gospođe Macure, sam rekla sankcije Rusiji ni po koju cenu, uprkos svim izveštajima Evropskog parlamenta. Ali sam takođe naglasila da ako Mađarska, koja je članica Evropske unije, može da ima dobre odnose sa Ruskom federacijom, zašto Srbija ne bi mogla da ima dobre odnose sa Ruskom federacijom, koja pride nije članica Evropske unije? U tom kontekstu sam pomenula Mađarsku, jer Mađarska ima formalnu obavezu i zvaničnu obavezu da uskladi spoljnu politiku sa Briselom, a Srbija tu obavezu nema. Nema obavezu ni jednog trenutka i nigde to ne stoji prilikom pristupnih pregovora ka Evropskoj uniji. Idemo dalje. Pomenuli ste malo čas da izrazitije uspostavi odnose s Prištinom. Takva formulacija ne stoji u izveštaju Evropskog parlamenta i to je vaše slobodno tumačenje. Ja nisam pročitala, ako ste vi pročitali slobodno. Naravno da sam pročitala. Eksplicitno traže uspostavljanje dobrosusedskih odnosa, međusobno priznanje. Uostalom, ako ste slušali šta je Šolc rekao pre nekoliko dana, ako koza laže, rog ne laže, čovek je došao u Srbiju i potpuno komotno rekao da ukoliko želimo članstvo u Evropskoj uniji, moramo da međusobno priznamo Kosovo za susednu državu i da Kosovo prizna Srbiju. Zamislite, Srbija ne postoji kao članica Evropske unije dok je ne prizna Kosovo. Dakle, oni se rugaju nama u lice, nam se smeju. Druga zabluda, pa nije Evropska unija investitor. Evropska unija nikako ne može biti investitor. Multinacionalne korporacije koje dolaze u Srbiju, da li neko zaista misli da oni dolaze ovde zato što Evropska unija voli Srbiju? Pa zašto ne idu u Hrvatsku, zašto ne idu u Bugarsku, evo to su članice. Pa dolaze zato što nigde na svetu ne postoji takav tretman stranih investitora, zato što jedina logika, multinacionalne korporacije nemaju naciju i nemaju veru. Njihova jedina religija je novac. Njihov jedini motiv je profit. To je potpuno opravdano i logično. Pa normalno, ali zašto se to dovodi u ovaj kontekst? Znači, neće sada Lidl reći, sačekajte samo sekundu, neće sada Lidl da kaže, neću više da investiram u Srbiju zato što Srbija neće da prizna takozvano Kosovo. Ne, investirat ću, otvorit ću radna mesta zato što će mi država Srbija za njih platiti, dati besplatno zemljište, poslati predsednika Republike koji će da preseče crvenu vrpcu i napravi reklamu jednom supermarketu i zaposliti kasirke koje će raditi pod uslovima gde nigde na svetu ne bi radili. I sad će Lidl da kaže, ostavljam ovde sav profit koji sam iznosio iz zemlje Srbije i ostavljam Srbe na cedilu zato što neće dovedu sankcije. Uostalom, jedan od osnovnih motiva zašto strani investitori dolaze u Srbiju je upravo činjenica da mi ovde imamo jeftine energente. Ukoliko bismo uveli sankcije Ruskoj federaciji, energenti bi poskupeli i samim tim to bi uticalo na profit upravo tih stranih investitora, a ne samo stranih investitora, već našeg privatnog sektora. I kada biste izračunali tu štetu, ona je nemerljiva. Uostalom, zar zaista neko misli da će bilo ko sutra, evo, i da mi preko noći promenimo kod, da kažemo da više nismo Srbi, da smo postali ne znam koja nacija, i da kažemo spremni smo da udarimo na svoju braću na koje nikad nije, Milan Nedić nije hteo da pošalje srpsku vojsku da puca na Ruse. Milan Nedić. A slaće je danas neko. Zato što želi da se dodvori stranim fondacijama, ne bili mu dali pare za nevladine organizacije za projekte. Pa ne može to. Ne može, shvatite da ne može. 82% građana Srbije ne želi sankcije. I briga ih za vaše projekte i za vaše nevladine organizacije. I ne prodaje se Srbija za projekte. I nije Srbija nevladina organizacija.
ovaj narod ima svoj kontinuitet i neće da uvede sankcije Rusiji zato što bi to značilo i sankcije samima sebi. Zato što je ta Rusija branila rezoluciju 1244. Zato što se danas navršilo 160 godina od ubistva dečaka na Čukur Česmi, kada su krenuli srpsko-turski sukobi, kada nije Beč pogledao na nas da nam pomogne, nego je pogledala Moskva, odnosno Rusija. Zato što ovaj narod drži do onoga što se desilo na Kosovo i Metohiji, kada su nam oni pomogli da zaštitimo svoje interese i da se ne desi da Bonstil bude u čitavoj Srbiji, nego samo na Kosovo i Metohiji. Zato što je taj Vitali Čurkin podigao ruku da ne usvoje rezoluciju o genocidu u Srebrenici, koja je potom usvojena u Evropskom parlamentu. Zbog toga što je Rusija pomogla da takozvano Kosovo ne postane članica UNESCO. Nema sankcija. Sada je, čekajte, ali to je kontinuitet. Ja moram da vas pitam, možemo da se vratimo. Evo, nije nas bombardovala, u krajnju ruku. Nikada ni jedna ruska bomba nije usmrtila ni jednog Srbina. Koliko je dobro uopšte vraćati se u prošlost, koliko nas gledanje u prošlost vrlo često, kako ja to kažem sada, košta. I hoću da vas također pitam, da ne bih zaboravila možda sad previše pitanja odjednom, spominjali ste sankcije i postepeno uvođenje sankcija. Šta to danas znači postepeno? Pa ja pre svega moram sebe da odredim ekonomski u ovom trenutku. Dakle, ja sam ekonomski liberal i u tom smislu ne mislim da je dobro za građane bilo koje države uvoditi im sankcije. Dakle, ja kada govorim o sankcijama ili kada govore ljudi koji se ne bave populizmom, opet da me ne shvati bilo ko pogrešno, dakle, pre svega bi trebalo da razmišljamo o interesima građana u onoj državi u kojoj bi sankcije se uvodile. Dakle, mi vrlo dobro znamo kako izgleda kada ste pod sankcijama. Tu državni vrh u stvari najmanje trpi posledice svega toga. Međutim, u ovom trenutku čini mi se da je Ruska federacija u stvari suviše veliki i opasan agresor sa ozbiljno velikim ambicijama koji prevazilaze one teme koje su bile postavljene na 124. februara. Do danas su se ti motivi za uopšte početak rata u Ukrajini izbledili su ti motivi i danas se u stvari govori o jednom osvajačkom pohodu, a ne o denacifikaciji Ukrajine kao što je bila prvobitna tema. Dakle, mi ne možemo da se pravimo da se to ne dešava. Dakle, ambicije Ruske federacije su ozbiljno velike kada su u pitanju osvajački pohodi i oni se sigurno, ukoliko prođe ova, kao što ste sami u svojoj uvodnom delu rekli, dakle, ne nazire se taj kraj rata i ja isto mislim da se ne nazire kraj rata i da bi u stvari sankcije koje se danas primenjuju prema državnom vrhu Ruske federacije i oligarsima koji su njima dosta okrenuti, koji u stvari i hrane takav narativ, više struko korisne za svet, ne samo za Srbiju. Srbija tu ima, dakle, uvođenje sankcija od strane Srbije Ruskoj federaciji je više simbolična poruka koja ima veze sa određivanjem našeg spoljnopolitičkog puta, nego što će ozbiljnije oštetiti građane Ruske federacije. Ali bi nam Rusija to zamerila? Pa zamerilo bi, naravno da bi. Ali ja opet kažem, mi nismo zamerali, i jako mi je čudno da to nismo radili, u istoriji koja nam je vrlo bliska, kada nam Ruska federacija nije bila toliko bratski okrenuta kao što se o tome govori danas. Podsjetiću vas da su Rusi se povukli sa teritorije Kosova i Metohije, sasvim dobro, ni pod kakvim pritiskom, i mi o tome nismo reč rekli. Čak i one pronacionalne organizacije koje su vrlo okrenute interesima Ruske federacije, o tome nikada nećete ih čuti da javno govore. Također, podsjetiću vas da je Ruska federacija igrala ozbiljnu ulogu u ratu koji je zadesio prostor bivše Jugoslavije, kada su naoružavali one formacije vojne i paravojne u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini, koje su uticale na to da dođe do velikog raseljavanja Srba iz tih krajeva. Na kraju krajeva i sama Oluja koja se dogodila u stvari bila je u najvećoj meri pomognuta naoružavanjem Ruske federacije ka onima koji su proterivali nekoliko stotina hiljada Srba odatle i trajno ih raselili. Tako da ja ne mislim i ne želim da živim u zabludi. Ja sam krajnje racionalna prema odnosima, prema bilo kom spoljnopolitičkom partneru naše države. Da li to bila Ruska federacija ili Evropska unija, mene isključivo i samo vodi interes naše države u tom kontekstu. I ono što ja mogu danas, kada prosto stavite za i protiv i kada u stvari saberete
donacije koje dolaze u velikoj meri, koje nije istina, naravno da dolaze samo od strane korporacije, da nemaju samo korporacije interes da dođu ovdje, da se koriste o našu jeftinu radnu snagu, infrastrukturu koja im je poklonjena na dlanu, koja je u ozbiljnoj meri. I tu se ja u tom... Tako je, da, ali hoću da kažem da se u tom delu zaista i slažem sa gospođom Stamenkovski, zato što da ja dolazim iz sektora male privrede, dakle ja imam svoj biznis i vrlo dobro znam šta znači nelojalna konkurencija i podređivanje našeg domaćeg tržišta stranim investicijama. Ali pravo sedi krivo reci, dakle, osim tih ljudi koji dolaze ovde da investiraju u Srbiju, dolaze i ozbiljne milioni evra u stvari dolaze i za investicije u Srbiji. Tiršova 2 će se graditi uz podršku Evropske unije bespovratno, nikada im vratimo, doći će 35 miliona evra. Ja nisam čula da je gospodin Lavrov, plačući zbog toga što nije ušao u Srbiju, rekao, znate, ja osjećam potrebu da svoj bratski narod pomognem u ovom trenutku i ja želim da oni imaju dobro zdravstvo, pa evo ne moram u Tiršovu 2, ali ću uložiti u neku drugu bolnicu, bilo gde, u Nišu, u Kraljevu i tako dalje. Možemo da se vraćamo u istoriju i do... Možemo da se vraćamo, da jako dugo. Takođe, ja ću vas podsjetiti da preko... Evo, to sam čak morala da zapišem, zato što sam morala da proverim informaciju, da ne kažem nešto što je netačno. Dakle, usmeravanja koje dolaze iz Evropske unije, dakle, donacije koje dolaze iz Evropske unije usmereni na našu poljoprivredu za period od 2022. do 2027. godine su negde nešto malo manje od 300 miliona evra. Ja mislim da takvih se partnera je luksuz odreći se u ovom trenutku, a naš nedefinisani stav prema tome da li smo mi za uvođenje sankcija ili ne, a opet kažem, čini mi se da i niko iz Evropske unije ne insistira da se prihvati svih 6 paketa mera uvođenja sankcija. Dakle, zaista mislim da je taj jedan diplomatski moment koji se trenutno forsira od strane naše vlade u ovom trenutku jedini legitimitet da vodi o tome pitanje jeste predsednik države, zato što on prosto je neposredno biran na izborima i učestvuje u tim pregovorima. Dakle, mislim da taj diplomatski moment treba pozdraviti. Dakle, mi smo ipak jako dugo u situaciji da nismo uveli sankcije, da još uvek ne trpimo ozbiljnije posledice zbog toga, ali će doći trenutak, doći će trenutak prosto da ćemo mi morati jasnije da se odredimo. Ukoliko želimo u Evropsku uniju? Nije ukoliko želimo u Evropsku uniju. Naš je interes da mi do kraja sprovedemo evropske integracije. To nije samo interes Evropske unije. Potpuno je pogrešno to posmatrati na taj način. Dakle, naš je interes da imamo zakone koji će raditi u korist građana ove države. Naš je interes da se prepoznaju osetljive grupe, manjinske grupe koje žive u ovoj državi, koje u ovom trenutku možda nisu na pravi način prepoznate. Dakle, to je naš interes, interes naših građana. To nije interes nekog bilčika iz Evropskog parlamenta koji je napisao izveštaj. Čak i u slučaju da treba da kažemo da se odričemo Kosova. Niko od nas to ne traži i ja sam ubeđena u to da... Kako ne traže, gospođo Macura? Traže, ali neće se na tome insistirati. Pogledajte, molim vas kako je glasno. Neće se na tome insistirati. Potpuno promjena sintagma, više nemamo normalizacije, odnosno sada imamo međusobno priznanje. Ja ću vas podsjetiti da je i ovo na odboru usvojeno. Dakle, ne, molim vas. Dakle, izveštaj koji je predstavio Bilčik na odboru za spoljne poslove Evropskog parlamenta nije usvojen jednoglasno. Imate 4 ili 5 članica Evropske unije koji su glasali protiv tog izveštaja ili su bili uzdržani. Što znači da neće svi insistirati do kraja na tome, a na kraju krajeva jedno od važnijih pravila koje važu u Evropskom parlamentu i na nivou Evropske unije jeste postizanje konsenzusa. Zato ja mislim da to neće biti... To nije tačno. Dobro, ali vi hoćete da kažete da mi možemo u Evropsku uniju sa nerešenim kosovskim pitanjem? Prvo je pitanje kada nam se otvaraju vrata Evropske unije. Pa ja sam jedino mogla da čujem u poslednjih nekoliko izjava raznih lidera država Evropske unije, Mitsotakisa, predsednika vlade Grčke, da negde nas učuje. Za nešto kasnije, da je analiziramo onako, ta 2033. godina zvuči sada potpuno katastrofalno da se tako izrazi. Pa ne zvuči, do nas je. Ali hoću da vas podsjetim na izjave koje su nam negde ulivale nadu da ćemo promptno da uđemo u Evropsku uniju ukoliko uvedemo sankcije Rusiji. To je negde onako bilo gotovo sa znakom jednakosti. Pojedinci koji govore ispred kao članovi Evropskog parlamenta ili nekih drugih institucija na nivou Evropske unije, to su njihovi lični stavovi. Dakle, to nisu zvanični stavovi
Evropske unije koji dolaze prema nama. Dakle, u našem je, naravno, poreski obveznici iz Evropske unije će razmisliti dobro da li će želeti da finansiraju sve ovo o čemu sam ja govorila ukoliko Srbija se spoljnopolitički ne odredi i ne uskladi svoju politiku sa Evropskom unijom. Da li mi imamo interes da to učinimo? Nemamo interes. Dakle, možda će neko reći nije sve u novcu ili jeste sve u novcu, ali ja zaista mislim da jeste. Bez te ozbiljnije podrške Evropske unije mi ne bismo danas mogli da radimo. Ni da gradimo puteve, autoputeve u ovoj meri, niti da gradimo bolnice. Dakle, to je jedna... Jasno nam je. Jasno nam je. Šta imamo od Rusije danas? Pa ja ne bih zaista napravila paralelu. Čekajte, molim vas. Pre svega ovo što je iznala gospođa Macura, iznala je gomilu neistina. Ja nisam uspela da prebrojim koliko ste puta rekli uf, a verovatno su i gledalci čuli. Pa ne, zato što pre svega, evo, ajde da krenemo od te Oluje. Ja ne znam da li, kako možete da izgovorite da je Rusija odgovorna za Oluju 95. godine. Nije odgovorna, ali jeste... Da je presudno uticala šta god, da bi uzela učešće. Poslala je oružje da se Oluju sprovede. Najpre moram da vam kažem. Oružje, nažalost, često stiže različitim kanalima, pa se tako i srpsko našlo u Ukrajini. I slučajno se desilo da se srpsko nađe u Ukrajini. Zato što određene države isporučuju oružje u određenim državama iz kojih se ono kasnije isporučuje na neke druge frontove. I nemojte da Rusija krene da analizira gde se danas nalazi srpsko oružje, jer to neće se dobro po nas završiti. Što se tiče Oluje, molim vas, zaista dovodim u pitanje da vi opravdavate što je oružje koje je došlo iz Ruske federacije rastelilo tolike stotine hiljada Srba tokom Oluje. Zašto mi nismo odgovorni. Pritom ću vas podsjetiti, ali ne, moram da vas sada podsjetim, nemojte da me podsjećate, dozvolite da završim, slušala sam vaš ekspoze 15 minuta. Niste 15 minuta. Evo sačekajte, molim vas, pre svega ja sam šokirana da ste mogli da izjavite da je Rusija na bilo koji način odgovora za Oluje. Najpre ću vas podsjetiti da je gospodin Galbraith kao ambasador Sjedinjenih Američkih Država obilazio tenkove prilikom pohoda u operaciju Oluja, da je jadikovao kasnije i sam rekao žao mi je što tada nismo stigli do Banja Luke, misleći upravo na te hrvatske tenkove, jer oni ne mogu da prebole. Hrvatska je tada bila pod sankcijama i one koje uspeo da im dostavi oružje bila je Ruska federacija. Molim vas, sačekajte. Ako radite u interesu, ako vi zagovarate politiku koja govori o interesu Srba, pa ja ne znam da li vi znate ko je obučavao Zengije. I da li vi znate koliko je albanskih ekstremista bilo u tim zengama? Znam koji ekstremisti danas vode rat u ime Ruske federacije i Ukrajine. Ja ima koji odlazio tamo i koje su sve nalazio u hrvatskim zengama. Ja zaista ne mogu da zamislim da ste vi na strani Ruske federacije. Ako vam je bilo malo vremena, poklonit ću vam svoje vreme do kraja. Eto. Hvala. Ja ću pokloniti. Ako je bilo, dakle, ako hoćete da kažete da je interes naše države da... Što ne možete da intervenišete, da dobijem reč, ja zaista, evo, poklanjam sve kompletno svoje vreme. Ne možete da pokloniti, niste došli svakako da ćutite. Pa očigledno sam došla sprečena da kažem. Niste, apsolutno. Onda molim vas... Ako u nekoj emisiji niko nije sprečen, evo ja vas molim, neću da se nadgornjam s gospođom Macurom, imala sam reč, dozvolite mi da kažem. Također ste i vi imali da kažete nešto kada je ona govorila. Gospođi Macuri upala nijednog trenutka u reč. Hajde, pustit ćemo Milicu da završi, pošto je ona svakako na redu i onda ćete... Nije, ali čekajte, nema problema. Suština je u sledećem. Ne možemo da negiramo istorijske činjenice. I ne gledamo mi u prošlost zato što želimo da živimo u srednjem veku, nego zato što je ta prošlost nama jako bliska. Iz nje izvlačimo određene lekcije. Pre svega, ovo što vi kažete o tim milionima koji stižu iz Evropske unije, pa nema kod njih besplatnog ručka. Pa zar zaista neko to misli? Pa to je ono što kažu... A je li u Rusiji ima besplatnog ručka? Ma nema nigde besplatnog ručka. Ali šta to znači ili ima besplatnog ručka u Rusiji? Nema. Niko to nije ni rekao, taman posla. Svaka velika sila ima svoje interese. Ali gde je suština? Što se naši interesi poklapaju sa ruskim interesima u 90% slučajeva. I kroz istoriju su se poklapali. Samo je tu taj moment. I sada. Ja ne znam kako neko može da kaže idemo po svaku cenu ka Evropskoj uniji koja nam otvoreno traži priznanje nezavisnosti Kosova, tu više nikakve dileme nema. Koja otvoreno insistira da Srbija prekine podršku Republici Srpskoj. Moramo da shvatimo da mi možemo sve da učinimo i sve zahteve da ispunimo. Nećemo postati članica Evropske unije jer ne postoji volja Evropske unije da se širi. Govorite o ratu u Rusiji, pa Jens Stoltenberg kao portparol NATO-a, veliki prijatelj Ukrajine koji vodi rat do poslednjeg Ukrajinca, je rekao juče da Ukrajina treba da razmisli o tome da ustupi svoje teritorije.
Zamislite kakvi su to saveznici. Gurnuli su ih u rat sa Ruskom federacijom. Od 2014. godine ruski narod je bio pod stravičnim terorom. O tome niko nije pričao. O tim zločinima, o ljudima koji su bili raspeti na krstovima. O tome se ovde ne zna. Dobro, niko suzu nije pustio od deset. To samo pokazuje da nije crno-belo. Da su plakale jedne i druge majke, ali da je NATO taj koji ima ambiciju da opkoli Rusiju, koja je na to reagovala i nažalost u tom reagovanju danas stradaju ukrajinski i ruski narod. A Jens Stoltenberg kao veliki prijatelj Ukrajine joj preporučuje da je rešenje da ustupi teritorije. Pa da li nama sutra treba da se desi sudbina takvih saveznika? Da li zaista vi mislite da će nama bilo ko da kaže hvala ako uvedemo sankcije Rusiji? Pa ne budimo smešni, pa oni će sutra da sednu za isti sto i da se dogovore. A Srbi će da izgube svoje saveznike i svoje prijatelje, a sa druge strane Zapad će da nam se smeje u lice. I da nam maniše da nam nije dobra situacija u Preševu i Bujanovcu. Pa oni sada internacionalizuju pitanje Preševa i Bujanovca kao tamo nešto nije u redu. Pa šta nije u redu? Nijedna srpska politička stranka nije deo vlasti u lokalnoj samoupravi. Šta to tamo nije u redu? Albanci zaposleni u javnom sektoru, rukovode vlašću, drže kulturne centre. Pa čekajte, u kojoj vladi? Drže... Govorimo o Preševu i Bujanovcu. Preševu i Bujanovac se ne nalaze na Kosovo i Metohiji. Izvinite, nisam malo pre... Pa čekajte, Preševu i Bujanovac, pa dajte nacionalna geografija. Znači, molim vas, četvrti razred, prirode i društvo. Mali ste me takve vrste ponižavanja, malo pre ste govorili o Kosovo i Bujanovac. Ne, rekla sam Preševu i Bujanovac. Dobro, tamo je većinsko stanovništvo albansko. Pa nije tačno. U Bujanovcu živi 50% Srba. A čekajte, tamo je većinsko stanovništvo albansko. A malo čas kada govorite o manjinama, tada ne mislite na srpske manjine koje su negde manjine. Za vas su manjine samo... Čekajte, sad ste rekli tamo je većinsko. I šta? Srbi koji su tamo manjina, nek pasu travu. Šta to znači? Pa u drugi 167 opština su Srbi većina. Ali ovako, ajde da budemo principijalni, pa da kažemo gde su manjina Mađari, da se uvaže njihovi interesi, gde su manjina Rumuni, da se ispoštuju njihova prava, gde su manjina Srbi. Nemoguće je da Srba nema u Bujanovcu, a 50% stanovništva i nijedna stranka nije deo vladajuće koalicije. Znači vidimo, a vidimo da Šaip Kamberi nije u stanju iz četvrtog puta da pređe cenzus i da dobije poslanika. Znači molim vas, samo da budemo realni. Kompenzaciona pomoć Evropske unije, milione i milijarde, milijarde su izneli iz Srbije zbog sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju i zbog činjenice da ovde izvoze sve svoje proizvode bez carina. Dakle, ne zagovaram ja ovde konflikt sa Evropskom unijom. Ja samo zagovaram to da mi očuvamo svoju spoljnu politiku. I nije to politika sedenja na dve stolice. To je politika zdravog razuma. Ma i da je na osam. Ako je to dobro za Srbiju, treba da se sedi na osam. Pa nije dobro. Ali čekajte. Ako kažete da je to politika sedenja na dve osam ili koliko god stolica, ne, ja samo kažem da ne treba... Koliko ta politika održiva? A kada je to nije bilo u srpskoj istoriji? Evo, recimo, da li postoji neki trenutak naše istorije da mi nismo morali da žongliramo na dve strane? Od Svetog Save, što kaže istok zapadu, zapad istoku. Ja ne znam šta je to sporno. Mi smo zemlja koja je kuća na sred puta. Mi ne možemo da dižemo gvozdene zavese ni na istoku ni na zapadu. Mi ne možemo sebe da izolujemo. Zašto uporno spuštamo roletne na jednoj strani? Sedenje na dve stolice ili zaštite nacionalnih interesa? Ne, to se zove srpski interes. I to se zove, da, odgovaram i da sarađujem sa Evropskom unijom u domenu tom i tom i to ću činiti, ali mi isto tako ne odgovara kada se Evropska unija ponaša ovde kako se ponaša, ispostavljajući samo zahteve. Da, odgovaram i da mi Ruska federacija pomogne moje diplomatske aktivnosti i ne želim da sečem diplomatske odnose koji traju 160 godina, 170 godina. Ne želim to da sečem. Bez obzira na... Izvinite, ali duže imamo diplomatske odnose sa predstavnicima Evropske unije nego sa Ruskom federacijom. Mnogo duže. Izvinite, molim vas, da li vi znate kada je formirana Evropska unija, a koliko traju diplomatske odnose sa Ruskom federacijom? Zvanično, možda već i 180 godina. Diplomatske odnose sa Ruskom federacijom. A da ne govorim o srednjevekovnim odnosima. Dakle, nemojte da poredite, bila je proslava prošle godine godišnjice jubileja srpsko-ruskih diplomatskih, zvaničnih diplomatskih odnosa. Zvaničnih diplomatskih, o nezvaničnim i narodnim, koji su mnogo dublji i koji imaju dublje korene, ne želim da govorim, jer znam da imate alergiju na istorijske činjenice, ali hoću da kažem samo da Evropska unija kao strateški partner je dobra za Srbiju u smislu onoga što jeste trgovina, sloboda kretanja, ljudi, robe, kapitala, ali isto tako nemojmo zaboraviti. Evo, Makedonija i Crna Gora su uvele sankcije. I šta su dobile? Da li može Srbija da izveze jabuke u Rusku federaciju? Naravno da može. Ne znam da li danas, danas ne može, danas upravu ste, danas ne može. A kakav je tu onda naš interes, a najviše smo recimo izvozili jabuke?
Pa ne samo jabuka, ja igrom slučaja se bavim voćarstvom, pa dolazim iz voćarskih krajeva, iz Grocke i znam kako se srpski seljak i proizvođač danas bore sa tim i znam koliko im nedostaje, ali se postavlja pitanje, gde je sada evropski otkupljivač da te jabuke uzme? Pošto ih nema. A kad će se pojaviti? Kad potrole? Nemaju svi Srbi hladnjače, gospođo Macura. Ima Vučićević hladnjače. Nemaju svi Srbi hladnjače zato što je zadrugarstvo postalo tabu temu u Srbiji. Zato što Evropska unija ne da zadrugarstvo. Nemojte baš biti tako sigurni. Apsolutno sam sigurna. Jer im ne odgovara ukrupnjavanje poljoprivrednih proizvođača iz prostog razloga što su konkurentni na tržištu. Njima odgovara da se razbije poljoprivredna proizvodnja i da oni ovde vrše upliv na srpsko tržište. Izvinite, ne znam u kom kapacitetu se bavite voćarstvom, ali po ovom pitanju niste u pravu. U čemu nisam u pravu? Dakle, da i Evropska unija ima interes za zatire zadrugarstvo u Srbiji. Ono je već zatrto, da se mi razumemo, ali izrazito posle 2000. godine, ima interes, recimo, gospodin Marko Čadež. On, recimo, ne voli zadruge. Dobro, jel ste htjeli još nešto... Tatjana, da dodate, da odgovorite? Pa ne bih da odgovaram, mislim da su nam stavovi jasni u tom pogledu. Dakle, ja se i dalje vodim samo time šta je interes naše države. Interes naše države ekonomski gledano nedvosmisleno je okrenut ka Evropskoj uniji. To ne znači da mi moramo po svaku cenu tamo da uđemo, ali bi bilo dobro da tamo uđemo iz 1001 razloga, da se sad ne vraćam na to. Ali bih ja pomenula jedan drugi koncept koji je umeđu vremenu lepo predstavljen na prostoru Zapadnog Balkana, to je Otvoreni Balkan. Dakle, to je nešto što može da premosti situaciju koja se dešava upravo vezano za sprovođenje evropskih integracija i naš put ka Evropskoj. Kako mislite da premosti? Jer to se govori o tome da je Otvoreni Balkan alternativa Evropskoj uniji. Nije alternativa. Ja hoću opet da se vratim na ovaj ekonomski moment. Otvoreni Balkan je pre svega interes ekonomski naše države, da se povežu zemlje Zapadnog Balkana. Mi, to su nam najbliži srodnici, da kažem, većina njih su i dolaze iz nekadašnje SFRJ, neki ne dolaze, ali nam je svakako interes da se bolje i jasnije ekonomski povežemo sa onim državama koji su nam u neposrednom okruženju, pre svega zato što je to prosto logično da se jednostavnije i prevoz roba, usluga, kapitala, ljudi i tako dalje da se dešava, nego što je možda sa nekim udaljenim državama u Evropskoj uniji ili u Ruskoj federaciji, potpuno je to nebitno i zato sam recimo bila ohrabrena ovim samitom koji se dogodio relativno skoro na Ohridu. Dugo sam vremena iskreno i ja bila skeptična prema Otvorenom Balkanu, iako sam ga u startu i pozdravila, pre svega zato što sam videla da su samo tri države bile učesnice, odnosno potpisnice sporazuma prilikom formiranja Otvorenog Balkana i mislim da je jako dobra poruka što su se i druge države, predstavnice Zapadnog Balkana, pojavile na tom samitu. Mislim pre svega na Crnu Goru, pretpostavljam? Mislim pre svega naravno i na Crnu Goru, mislim i na druge države. Koje druge države nisu bile? Ne, i drugi su se pridružile. Su bile, da. Dakle, koje neko nisu bile ranije da sada... Između ostalog, dakle, to je... Bile su samo tri države potpisnice. Albanija, Makedonija i Srbija. Pa da, to sam... Sada je bila i Bosna i Crna Gora. Tako je. Dakle... Ili ih vidite u Otvorenom Balkanu? Hajde još to da vas pitam. Ja ih vidim i nadam se da će doneti tu odluku. Dakle, volela bih da se taj ekonomski moment što je moguće više relaksira i da oni koji se bave malom privredom u Srbiji, dakle, to su konkretne mere koje mogu da učine da se život građana Srbije u velikoj meri poboljša. Kada kažem život građana Srbije, pre svega mislim na one ljude koji se bave malim biznisom, dakle, radi se o mikro, malim, srednjim preduzećima i preduzetničkim radnjama, ne govorimo o tajkunima i onim, u stvari, u malom procentu velike firme koje već verovatno imaju nekakav interes i ozbiljniju saradnju sa pomenutim državama. Dakle, ovde pre svega govorim o onima koji predstavljaju manji obim privrede u ovom trenutku. I kako bih rekla, vidim da je to pozdravljeno i od strane Evropske unije i od strane Amerike. Pa pre svega od strane Vašingtona, da. Pa prvo je pozdravljeno, a Evropska unija je bila onako malo skeptična, ali sada su i oni, dakle, vrlo pozitivno okrenuti. Pa Charles Michel je odgovorio o tome nedavno i vrlo je otvoreno govorio o tome da pozdravljaju tu opciju. Sa druge strane, evo i Lavrov se pozitivno izrazio prema Otvorenom Balkanu. Sad, da li je to neka koska koju želi da baci?
ulazi u sam koncept otvorenog Balkana i da dovede u pitanje. Kad Rusija nešto podrži, to je koska, a kada Evropa nešto podrži, to je iskrenija. Mogao je to u startu da učini, a nije. Dakle, vrlo je taktično to uradio tek pre nekoliko dana. Pa nije bio inicijativa, potpisivani su sporazumi od prvog trenutka kada je formirano. Koji ste sami naveli da su bili tročlana delegacija. Koja, ali tročlana delegacija je potpisivala sporazume koji su bili u interesu naših građana. Dakle, to nije bila samo inicijativa tek tako pro forme. Počelo je odmah u startu sa potpisivanjem određenih sporazuma. Podrška je dolazila od strane Vašingtona, zato što naravno i Vašingtonu i Evropskoj uniji, a verujem i Ruskoj federaciji na kraju krajeva, da jeste interes da se održi stabilnost, to jest da želim da verujem da im je interes da se održi stabilnost na prostoru Zapadnog Balkana, a ne postoji bolji motiv od toga da nam se privrede povežu. Dobro, sledeće nedelje, da završimo sa Open Balkanom, sledeće nedelje nastavlja se dijalog Beograda i Prištine i malo čas smo govorili o tome da je potpuno promenjena ta sintagma, znači više ne govorimo o normalizaciji odnosa, sada vrlo eksplicitno se traži međusobno priznanje, pa me zanima kako će biti nastavljen taj dijalog, kako će proći po nekim vašim procenama, kako ga vidite već sada? Poglavlje 35 je koncipirano samo u slučaju Srbije da se od nas zahteva normalizacija odnosa. I moram da kažem da termin normalizacija odnosa u međunarodnoj praksi, međunarodnom pravu se koristi za regulisanje odnosa dve suverene države. Dakle, i kada neko kaže normalizacija odnosa, to znači međusobno priznanje. Nego je kao termin onako malo mekše zvuči, pa otprilike ono kuvanje žabe čuveno, nećemo odmah podgrejati do kraja, nego ćemo polako da ih kuvamo, krenut ćemo prvo sa normalizacijom odnosa, pa ćemo pitomi. Pitomi, vi ste to lepše od mene formulisali, jednostavnije. Sada više čak tolika drskost da ne koriste ni te pitome termine, nego insistiraju upravo na tome da se Beograd i Priština međusobno priznaju. Ja zaista samo hoću da postavim pitanje. Da li neko misli da će se među građanima Srbije, među srpskim narodom, naći čovek koji je spreman da stavi svoj potpis i da uđe u istoriju kao izdajnik Kosova i Metohije? Nema tu sad ja šta da okolišam kao lice koje je predalo, izvršilo pred... Ne. Kao izdajnik Kosova i Metohije. Da li neko zaista misli da će se ta figura pojaviti u srpskom narodu? A sve i da se pojavi, da li neko zaista misli da će građani Srbije to da dozvole? Tako nešto se neće dogoditi. Prilikom svakog susreta sa svim evropskim zvaničnicima, ja to molim i gospođu Macuru, koja je verovatno češće sa ljudima iz Brisela nego što ću ja ikada biti. Da se iskoristi. Možda i jesam. U potpunosti. Možda i jesam. Ali kad god je prilika, ukažite im na to da moraju da razumeju našu potrebu da očuvamo svoj suverenitet. Ukažite im na to da su Kipar primili u članstvo uprkos situaciji na severnom delu zemlje, koji je zamrznuti konflikt do krajnjih granica. Školski primer zamrznutog konflikta je severni deo Kipra, ali tako to ne možemo da sporimo. I kako niko nije rekao, Nikozi, oprostite, ali dok ne priznate severni deo zemlje, ne možete da postanete članica. U Kipar se odlazi turistički, Kipar ekonomski napreduje, Kipar se potpuno razvija, punopravna je članica i to se ne dovodi u pitanje. Većina država, članica Evropske unije, ima teritorijalne sporove sa svojim susedima. Da li, na primjer, znate da Hrvatska sa svim svojim susedima ima teritorijalne sporove? Sa svim. I sa Slovenijom, čak i sa Crnom Gorom oko Boko Kotorskog zaliva. I kako niko nije rekao Hrvatskoj, ne možemo da vas primimo u članstvo zato što imate teritorijalne sporove. Moramo da shvatimo. Ja zaista volim evropsku civilizaciju. To je moja civilizacija. Ne mora mene nijedna nevladina organizacija da uči šta je Evropa. Zato što se moja kuća nalazi na kilometar od mesta gde je nastala evropska civilizacija. Od Vinče. Ja znam šta je evropska civilizacija. Rodila sam se tu, deo sam nje. Ali samo hoću da napravim razliku između evropske civilizacije i Evropske unije. Sutra će se Vašington, Moskva, Brisel oko svega dogovoriti. Sjedinjene Američke Države su povećale uvoz nafte iz Rusije za 40%, koju potom po mnogo skupljim cenama prodaju Evropskoj uniji. Ozbiljni analitičari širom sveta čak smatraju da je ovo dogovor između Vašingtona i Moskve
koji izrabljuje i koji će najviše sutra da košta Evropu. Jer Evropa je ta koja će da trpi najveće posljedice zbog onoga što se dešava. I Evropa je ta koja najviše će da grca zbog tih sankcija. A Evropa pogledajte ekonomiju, već trpi. Što bismo mi u tome učestvovali? Ja zaista ne vidim razlog. Apsolutna neutralnost. Mislim da je to sa naše strane, uzevši u obzir naše specifičnosti, potpuno jedan uravnotežen i civilizovan pristup. Tatjana, šta podrazumeva međusobno priznanje, kako se do njega dolazi i šta onda uopšte mi radimo u tom dijalogu? Kako izgleda taj dijalog? Ja iskreno da vam kažem, nisam sigurna da postoji čak ni ozbiljan interes ljudi koji dolaze iz vlasti u Prištini da se dođe do tog međusobnog priznanja. Dakle, predsjednik njihove vlade, predsjednica države, sve što izjavljaju u posljednje vreme čini mi se da rade u korist svoje štete i da žele da se taj period prolongira. Tako da ja i dalje sam ubeđena u to da ne postoji ozbiljni interes i da je to tema koja je u ovom trenutku, ne mislim da je prva tema koja je za nas bitna. Na kraju krajeva čini mi se da interes od toga kada su baš građani u pitanju, dakle na građani konkretno koji žive na Kosovu i Metohiji, da oni građani koji žive u Srbiji sa ove strane, dakle graničnog prelaza, dakle nemaju nikakav interes od tog nereženog. Pa postoji granični prelaz, vi kad prelazite, dajete ličnu kartu, stavite nalepnicu, postoji administrativna linija. Integrisano upravljanje. Tako je, stavite nalepnicu, pređite granicu i to je... Ipak ste bili narodni poslanik Republike Srbije i položili ste zakletvu, nisam ja to rekla, čekajte, stajte, molim vas, nemojte mi, dakle ja verujem da vi sada vam koristite ovu priliku da držite neke nove... Malo pre ste nazvali Kosovo državom, sad ste rekli da postoji granica, zove se administrativna linija. Dakle, vi morate da, evo ako želite da vam objasnim, dakle ako u vladi Kosova sa zvezdicom ili bez zvezdice učestvuje najveća politička organizacija Srpske liste, dakle predstavnice Srba sa Kosova, da li vi možete sa sigurnošću da tvrdite da to sada već nije nezavisna država? Dakle, ja ne verujem u tu zabludu i ja mislim da je ta propaganda... Ja mislim da je ta propaganda koja se plasira, dakle da je to jedna teška istina koju treba savladati. Propaganda je da se zaboravlja uporno, ne nego da se zaboravlja uporno da u vladi Kosova imate srpsku nacionalnu manjinu. Mi ne priznajemo tu državu, ali vrlo rado učestvujemo u izvršnoj vlasti te države. A što mislite šta je rekao Međunarodni sud pravde u tom slučaju i na druge zemlje? Ono što je problematično i od čega mislim da građani koji žive na teritoriji naše zemlje, dakle nemaju nikakav interes, to je da na Kosovu i Metohiji cveta kriminal. I da od toga imaju povlašćene strukture Albanaca, povlašćene strukture Srba i tekakav interes da ova situacija ostane doveka nerešena. Oni ljudi koji žive po enklavama, koji jako teško ekonomski sastavljaju kraj sa krajem, koji žive od posete predsjednika i drugih predstavnika izvršne vlasti iz Beograda za dve koze, tri kokoške i tako dalje, nikakav interes nemaju kada je u pitanju priznavanje. Ti ljudi su čuvali svojih ognjišta, molim vas, nemojte tako da bagatelišete tri koze i dve kokoške, da govorite o narodu koji čuvar Kosovskog zaveta, molim vas, nemojte to da radite. Pa koliko njih ima i da li zaista mogu da sačuvaju Kosovski zavet? Davno otišli u centralnu Srbiju. Nisu svi u poziciji da odu. Ne, ponižavam ih ja, ponižava ih onaj koji ih na taj način tretira. A i onaj koji ih dovodi u zabludu da su oni čuvari srpskih ognjišta dok su im deca gladna. Dakle, ja mislim da interes od nerešene situacije, ponovit ću još jednom, nemaju građani. Oni nisu prodali veru za večeru, gospođo Macura. Za vas je Kosovo sastavni deo Srbije ili ne? On je u ovom trenutku pustan u naše zemlje, sastavni deo Srbije zvanično. Ono što je nezvanično, to je ona situacija na terenu. Mi imamo Srpsku listu koja učestvuje u izvršnoj vlasti na teritoriji. Zvanično je vrlo jasno. Šta znači to učešće Srpske liste? Je li Srpska lista neki državni organ? Ko je Srpska lista? Srpska lista učestvuje u izvršnoj vlasti Republike Kosovo. Samo proglašene Republike Kosovo. Ali da li Srpska lista ima mandat da odluči da li je Kosovo država? Pa nema mandat, ali učestvuju u radu. Oni su najveći predstavnici naše države. Naša zvanična država, naša izvršna vlast se poziva na to. Mole vas, oni su predstavnici Srpske napredne stranke. Svi drugi su sabotirani i nemaju svoje predstavnike. Apsolutno su sabotirani, slažem se, ali to su politička partijska pitanja. Nema nijedna partija manda da prizna neku državu. Zvanično štiti interese Srba na Kosovu, a ja ću vas podsjetiti da taj interes se sveo. Podsjetit ću vas dok im oni sa vrlo lepim i skupim modelima objašnjavaju kako su čuvari ognjišta, sveo se na dve kokoške i tri koze.
Pa ne bih ja rekla da je taj narod ostao tamo ni zbog kokoški, ni zbog koza. Ostao je zbog toga što ne želi da napusti svoje ognjište. U bezizlaznoj situaciji, naravno, postoje i ti motivi da ne napuste. Ali su svedeni na to. Molim vas, kao što je većina ljudi koja se vratila, vratila se svojim srcem na svoje ognjište, zato što su tu prohodali, zato što su tu odrasli, zato što imaju svoje uporište i uspomene i zato što je to njihovo. I to niko nema pravo da im oduzme. Mislim, ne znam kako, čekajte, kažem, ljudima su, gospođa Dragici su Đakovici skidali vrata. Znam, naravno. Vrata. Ja sam se, znači, sam se nije ona tamo povodom otišla zbog koze i kokoške, nego je otišla tamo zato što hoće svoju starost i da dočeka. I nepravda je također, veoma često ste pominjali nevladine organizacije koje funkcionišu na teritoriji Kosova i Metohije, nisu se oglasile. Nisu se oglasile, gospođe Dragice, a puna su im usta Evropske unije. Dakle, ako je zaštita nacionalnih manjina, ako je zaštita, pa naravno, dakle, ja sam zagovornica zdravog razuma i bez populističkih odnosa prema građanima. Dakle, ja zaista bih volela da svi građani naše države žive dostojanstveno, a ne da budu svedeni na banalnosti. Ja ću samo nekoliko rečenica za kraj, jer je ovo kraj. Ništa, hvala. Kraj emisije. Hvala. Da, hvala. Možete jednu rečenicu. Nema potrebe, hvala. Ne želite. To je to. Hvala vam što ste bile moje gošće večeras. Milica Đurđević-Stamenkovski i Tatjana Macura. Srbija većinu sirove nafte uvozi, dok se iz domaće proizvodnje podmiruje nešto više od četvrtine potreba. Najveći deo nafte doprema se preko naftovoda Janaf, ali nakon novog paketa sankcija EU, Srbija ostaje bez ruske nafte preko Janafa. I pored toga, Srbija se priprema za zimu i radi na obezbeđivanju dovoljne količine sirove nafte, naftnih derivata i drugih energenata i ne očekuje se da će biti nestašica ili restrikcija, poručilo je Ministarstvo rudarstva i energetike početkom meseca. S tim se slažu i stručnjaci koji ne očekuju nestašice, ali koji ističu da se cena ne može prognozirati. Iz tog razloga je vlada Srbije 31. maja produžila ranije donetu uredbu o ograničavanju cena naftnih derivata do 30. juna. Cene goriva se na pumpama od marta ažuriraju svakog petka, a prema poslednjoj odluci od prošlog petka gorivo je opet poskupelo. Tako sada evrodizel iznosi 209 dinara, dok je benzin Euro Premium BMB 95 198 dinara. Iako su cene visoke, one su i dalje u granicama od pre 10 i više godina, a procene su da bi moralo doći do još krupnijeg poremećaja na svetskom tržištu kako bi došlo do ozbiljnijeg povećanja cena. Šesti paket sankcija koje je EU uvela Rusiji, a koji se između ostalog tiču ruske nafte, trebalo bi da stupi na snagu za nešto manje od 6 meseci. Tada bi Srbija zvanično trebalo da ostane bez ruske nafte preko Jadranskog naftovoda. U Ministarstvu rudarstva i energetike Srbije ističu da se Janaf može koristiti i za snabdevanje naftom koja ne dolazi iz Ruske federacije. Ovakav scenario nije nerealan ako su u obzir uzme činjenica da je Srbija i ranije uvozila naftu iz drugih zemalja. Tačnije, gotovo 2/3 nafte dobijali smo iz Iraka i Kazahstana, i to oko 47% ukupne količine uvoza iz Iraka, oko 11% iz Kazahstana i oko 2% iz Norveške, dok je iz Rusije tankerima stizalo oko 16% srpskih potreba. To samo pokazuje i da se nafta može kupiti i od drugih zemalja OPEK-a, odnosno organizacije zemalja izvoznica nafte. OPEK je sam najavio spremnost da eventualno podigne proizvodnju, a ukoliko bi sve zemlje članice to učinile, moglo bi doći i do pada cene nafte na svetskom tržištu. Ipak iskustvo pokazuje da pojedine članice nisu ostvarile ni dogovorene kvote, te bi ovu opciju trebalo uzeti sa rezervom. Alternativa bi mogla biti i Bugarska, gde se nalazi velika rafinerija kojom upravlja Lukoil, kompanija koja je prisutna na tržištu Srbije. A ne bi trebalo zanemariti ni činjenicu da je na srpskom tržištu prisutna i mađarska kompanija MOL, čiji derivati stižu iz rafinerije u Mađarskoj. Početkom juna, Ministarstvo energetike potvrdilo je da Srbija trenutno raspolaže dvomesečnim rezervama nafte i naftnih derivata. Država se priprema za tešku zimu, ali svakodnevno iskaču novi problemi. Od novembra nema uvoza ruske nafte. Šta je alternativa? Da li je snabdevanje gasom definitivno obezbeđeno? Šta će biti sa strujom? Kuda planetu vodi ova nezapamćena energetska kriza? O tome večeras u emisiji Tačno tako razgovaramo sa profesorom Nikolom Rajakovićem. On je profesor elektrotehničkog fakulteta, predsjednik Saveza energetičara Srbije i nekadašnji predsjednik upravnog odbora EPS-a i bivši državni sekretar u Ministarstvu energetike. Dobroveče,
profesore. Dobar večer. imate mnogo titula, nadam se da sam sve pravilno navela. Pa jeste, da, to treba skratiti, nije da, to. Nije evo to. Ja sam rekla profesore. Da, nije to tako bitno, da, verovatno da, profesore, ali, najkraće. Nije da nije bitno, jer svakako vam daje... Pa daje neko iskustvo daje sigurnost jednu. I upravo zato hoću da vas pitam shodno svemu što sam nabrojala da ste i da ste bili. Vi ste sigurno taj koji negde može... Ne možete precizno, ali barem donekle i koliko možete precizno da nam kažete za početak šta nas to čeka. Pa, vrlo je to jedno delikatno pitanje. I široko, pretpostavljam, ali... Pa, apsolutno. I stvarno treba podeliti taj vremenski horizont razmišljanja na šta je sledeća zima, pa možda i ona tamo. A šta su dugoročni trendovi? Šta nas čeka ove zime? Ove zime čeka nas ozbiljna energetska situacija i zbog toga definitivno trebamo svi pronaći nekakve puteve pomoći jedni drugima. Šta to znači? Na kraćem horizontu vi ne možete izgraditi naftovod i gasovod za nekoliko meseci. Ne možete ni novi dalekovod da izgradite tako brzo ako to već nije isplanirano i ako to nije urađeno. Ali ono što sigurno možete, možda postaviti solarne panele na svom krovu, pripremiti se za zimu, oni koji tu mogućnost imaju, ne stanari, više spratnica, naravno. Da li govorite sada konkretno o Srbiji ili govorite ja o Evropi? Govorim, to se odnosi i na Srbiju, i na region, i na Evropu. Ne odnosi se verovatno na Aziju i tako dalje, ali na Evropu definitivno. Pa mi delimo energetsku sudbinu Evrope. Srbija je energetski siromašna. Mi uvozimo ogromne količine nafte, gasa i zbog toga je to. Mi smo naslonjeni u elektroenergetici na lignit. 2/3 električne energije dobijamo iz lignita. I sad se na tu krizu veliku, pogledajte, nekoliko tih ozbiljnih događaja mi smo imali u posljednjih 2-3 godine. Da krenemo od COVID-a. COVID je doneo već neke poremećaje. Čak i u energetici imali smo neke vrlo interesantne situacije i tako dalje. Čak i neka ubrzanja procesa energetske tranzicije. Zadnji kvartal prošle 2021. godine imali smo enormno poskupljenje energenata pre svega zbog gasa. I onda desio se 24. februar 2022. kad kreće ruska, invazija, kako god zovite, ali to pravi ogroman poremećaj. I sve se to reflektuje na energetiku. Energetika kao strateška oblast trpi dakle ogromne udare i sad su ti energetski tokovi na mnogo mesta pokidani. Veliki strateški interesi velikih svetskih igrača su u pitanju. Nameće se priča kako gas, kako snabdevanje gasom i tako dalje i tako dalje. Mi smo mali i moramo da pronađemo najbolje puteve da... Da li to, vidite što vas prekidam, da li to što smo mali možda u ovom trenutku negde može biti naša prednost? Ne velika, ali može. Na mnogo mesta može da bude prednost. Možemo možda neka rešenja koja se ne vide odmah, možda neke rezerve nekih energenata i tako dalje. Pa onda imamo i tu okolnost na koju treba ukazati. Mi smo u elektroenergetskom smislu veoma dobro umreženi. Mi imamo konekcije 8 susednih država, mi imamo dalekovode prema tih 8 susednih država. Pa to je i tako učvoreni, kako da vam kažem, tako da mi kao elektroenergetski sistem funkcionišemo, naravno, bilo bi dobro da imamo svoju sopstvenu električnu energiju. Za narednu zimu nisam siguran da ćemo je imati dovoljno, možda uvoza nešto, ali bit će sigurno sam bolje nego što smo i što se nam. A kako će se to reflektovati? Reflektovat će se tako. Prva mera koju bi verovatno trebali svi da krenemo odmah je da racionalnije se odnosimo prema energentima. Šta to znači? Nije reč štednja loša reč, znate. To u našem narodu to se odmah nekako drugačije gleda. Ali... Pa zar nije naš narod taj koji je baš i naučen nekako i da prištedi i jako dobro zna zbog čega to čini? Jedan deo našeg naroda, definitivno da. Ali ne spadamo mi u štedljive narode i štedljive profile kakve Evropa poznaje, tipa Nemaca, Skandinavaca, Švajcarca,
Švajcaraca, nećete vi to... A šta znači, profesore, evo moram zbog naših gledalaca ovako da vas nekako što konkretnije pitam. Šta znači, evo danas kažete ovde u ovoj emisiji, evo 25 do 10 uveče i kažete štednja nije loša reč i valjalo bi da prištedimo. Tako je. Gde? Na šta mislite? Ali mislite na struju? Pa nema potrebe klime. Na sve energije. Evo odmah ću vam objasniti. Nema potrebe to rashlađivanje takvo, preterano rashlađivanje. Čemu to rashlađivanje? Pa nekad smo živjeli bez tih airconditiona. Što trošimo tu električnu energiju za nekakav komfor koji je pomalo veštački? Naravno, ima ekstremnih situacija i stanova takvih koji nemaju dobru termičku izolaciju, gde mora rashlađivanje da ide. Znači, to je prva mera. Druga mera, zimi, pa ne moramo grejati sve sobe tamo gde niko ne boravi. Pa dajte da to malo, dajte da se ponašamo. Dalje treba se odnositi i prema električnoj energiji gde god možete da se prištavite. To će pomoći. Naravno, to ne rešava problem, ali to će pomoći. Koliko će pomoći? Pa ja mislim da bi... Koliko procenata to pomaže zaista? Ja mislim da mi možemo, ako problem... To može do 10% onog krupnog problema da ga olakša. To nije malo. Jel hoćete da nam kažete da ako se mi ne budemo tako ponašali, možda ja pogrešno shvatam vaše reči i poruke, ako se mi ne budemo tako odgovorno ponašali i štedljivo, da će država biti primorana da nas natera, da budemo u takvim okolnostima. Pa, iz opet opravdanih razloga? Da, moguć, i takav scenarij je naravno moguć. Ja mislim da će on imati dovoljno, ako mene pitate, dovoljno električne energije, ali će ona biti veoma skupa. Država će morati ogroman deo ili elektroprivreda, sasvim svejedno, u krajnjoj liniji mi, sve mi to u krajnjoj liniji plaćamo. Mi ćemo morati velike količine novca da odvojimo za električnu energiju, za gas, za naftu i kad to saberete, pa dajte da smanjimo taj teret i to opterećenje. A hoćemo imati taj novac? Ja nisam finansijski ekspert, ali ja mislim da ćemo imati i moramo imati, kao i svako domaćinstvo. Pa borit ćemo se da nećemo, ne treba gledati to, kažem ovako, ovo je prosto bilo psihološki ova štednja. Treba se pripremiti za jednu verovatno težu zimu nego što smo imali prethodnih 5, eto. Dobro. Ko danas, evo da vas pitam, malo čas ste govorili o nafti, ko danas iz Evropske unije, osim Mađarske, kupuje rusku naftu? Koliko je kupuje Amerika? Negde smo pronašli podatak da je to zvanično neka 3%. Pa izgleda da, izgleda to. I zašto onda tamo raste cena goriva? Da. Pa to su sad ta berzanska kretanja sa naftom, to je igra tih. I na berzanske cenu nafte utiču upravo te geopolitičke, strateške stvari. Zaista je ozbiljna zabrinutost ako mi od novembra nemamo dotok do turanje nafte i to stvarno strateško je pitanje koje država mora nekako rešavati. A šta je onda rešenje, evo ja vas pitam? Pa te neke rezerve da imamo, da obezbedimo rezerve u ovom periodu do tog novembra. Obično se govorilo o tim 100 dana rezervi, znate, i tako dalje. Hajde da probamo to, da se na kvalitetan način u tom smislu pripremimo. Pa i u tom smislu malo da prištedimo. Da, jeste mi odgovorili na pitanje, dakle, ko pored Mađarske danas iz Evropske unije kupuje rusku naftu? Pa ja ne znam tačno ko to kupuje, ali ja verujem da na indirektne načine to se veoma lako rešava. Pa vidite da Amerika kupuje prema tome i Evropskoj uniji, to je potrebno. Ruska nafta... Hoćete da kažete skriveno kupuju? Tako je, na indirektne načine. Tu ima puno načina kako se to radi. To ide tankerima. Znači, opšta hipokrizija i kada su energenti u pitanju. Apsolutno. Svako se tu... To je ta igra. Priča je jedno i verovatno ta reč hipokrizija možda je teža malo, ali je ona tu realnost. Pa da, ali ako vi na nekom površnom nivou, sad je ovo politika, ne na površnom, nego na površinskom nivou, osudite Rusiju, uvedete sankcije i tako dalje i kažete da ne želite rusku naftu, ruski gaz, a onda ga tajno... A ona je prisutna. A onda je to dobro. To je odgovor na to. I prisutna je. Da. Šta znači izjava Joe Bidena koji poziva rafinerije da proizvode više dizela i benzina? Pa ideja njegova je verovatno, Amerikanci su navikli da imaju ekstremno niske cene goriva. Oni su navikli da to njima bude jeftinije nego ozbiljno neka gazirana pića, znate, to je. I ideja njegova, verovatno ideja iza te izjave je da umiri američki narod, da kada im kaže,
bit će to goriva, ne brinite, neće ono tako biti skupo. Mada i tamo to poskupljuje ozbiljno. Mm-hmm. Sa aspekta njihovog kupca to je mnogo. Naravno, mi smo navikli na mnogo veće udare, nama to ne pada teško. Da, i mi smo ovdje u našoj zemlji, malo čas smo to i spominjali, zaista proživjeli i doživjeli razne scenarije i da kupujemo benzinu i da ih dotočemo na kanistare, flašice i tako dalje. Imamo razne iskustva. Imamo zaista razne iskustva, imali smo i te restrikcije struje kojeg se sada zaista najviše pribojavamo negde, barem ako je sudeći po ovako ljudima i razgovoru sa njima, ali šta znači takav scenario za visoko razvijene zemlje? Koliko su one za takav scenario? Pitanje je iz zone psihologije, ali mislim da će oni to mnogo teže podneti nego što je to populacija u Srbiji spremna, ume. I mi smo našli, pazite, ja verujem da svaki domaćin bi trebalo da ima nekakvu formulicu. Nažalost, ja se bojim, brinem se ako bi bile neke teškoće, stvarno starija domaćinstva u zgradama, u malim stanovima, baš su izložena brizi, ovoj opštoj brizi. Tako da, ali ljudi po Srbiji, kako bih ja to, i kako ja to vidim, pa šta je problem spremiti drva za zimu, molim vas? Pa ne može svako da spremi drva za zimu. Tu je teškoća, ali oni koji mogu, treba da ih spreme na kvalitetan i pravi način, dobru bukovinu. Pa dobro, ali oni to inače rade. Pa rade inače ove godine. Nevezano za Ukrajinu. Neka malo bolje urade ove godine. Da, nevezano za Ukrajinu, da. A šta ćemo mi drugi koji ne živimo u kućama? Evo, neku ideju treba napraviti. Ili imate neku ideju? Pa ja imam ideja, ja imam beskonačno ideje, znate. Pa podelite sa nama neku. Treba neku toplotnu pumpu instalirati, to nije nekakav problem. Dakle, ona redukuje ozbiljnu potrošnju. Treba nekakvu akumulaciju energije napraviti. Kakva je akumulacija energije danas moguća? Ako imate solarni panel, treba i baterije imati. Znači, nešto u kući treba uraditi. Da li je to moguće i u stanu? Pa, delom da. A delom i ne, priznajem, naravno. Da. I sada nekako dok vas slušam, razmišljam o tome koliko smo kao čovečanstvo i kada je energetika u pitanju... Ranjivi. Ranjivi smo, da, ali smo dostigli zaista neki, možda se vi nećete složiti, ali neki maksimum. I mislili smo da je ta struja, da je taj gaz, da je nafta, da su svi energenti nekako, možda ih uzimali smo ih i zdravo za gotovo. Da. I sada smo dovedeni u situaciju da vi i ja, evo, posle koliko dana rata u Ukrajini smo prinuđeni da govorimo o tome da moramo da pronalazimo alternative. Apsolutno. Koliko će nas te alternative skupo koštati? Pa košta, evo najprej jedan načelan stav da čujete. Ja volim, uvek sam i voleo mojim studentima da kažem to. Da, mi shvatamo te današnje energetske, ajde da ih zovemo, te proizvode, taj megavat sat, električni, toplotni, kao zdravo za gotovo. To neko drugi brine o tome. Međutim, ne treba smetnuti s uma da je električna energija najplemenitiji vid energije. Ona je sama po sebi dragocena. Pazite, vi da dobijete električnu energiju iz uglja, vi morate koliko konverzija da odradite, da je pretvorite tamo u toplotu, pa u paru, pa parna turbina, da okreće onaj moj generator i taj generator napravi električnu energiju. Dakle, to je jedan vrlo složen tehnološki proces i energiju ne treba, mislim da i odnos naš prema energiji mora da se promeni. To znači sledeće. Ne možemo to shvatiti, energija ima vrlo visoku cenu. Druga stvar je što objektivno politika danas ne može da to realne cene uvede, jer bi to narod ne bi mogao da podnese tako visoke cene. Dakle, odnos prema energiji se mora menjati, energija je dragocenost, energiju moramo čuvati i moramo brinuti u budućnosti, ako hoćete o tome malo da govorim, na koji način ta pitanja rešavati. Evo vidite, pokazuje se da je dramatično važno da ste vi energetski nezavisni. Kako ćete to postići? Postavlja se. Da li ćemo to postići da ovoliko zavisimo od gasa, nafte? Nećemo kroz to postići. Pa hoćemo u budućnosti ići ka tome? Pa u budućnosti ja bih voleo, to je moja, ja o tome sve vreme pričam i zalažem se za to, da Srbija bude energetski nezavisna. Šta to znači? To znači da ima svoju vodu, svoje sunce, svoj vetar, svoju biomasu, svoju geotermalnu energiju i da pokuša iz toga da zadovolji sve energetske potrebe. Naravno da to zvuči malo idealistički u ovom momentu, ali verujte da su tehničko-tehnološki alati i način dokle su stigle moderne tehnologije takvi
ja sam uveren da mi možemo to uraditi, naravno ne preko noći. Da, i verovali ili ne, polako nam ističe vreme i hoću samo za kraj da vas pitam koliko je stabilan energetski sektor u Srbiji i kako može da se unapredi? Pa odgovornim odnosom pod jedan. To je o čemu smo pričali. Šta znači odgovorni odnos? Odgovorni odnos znači da struka mora da se sluša, dopadalo se to nekome ili ne. To znači rešenja koje vrlo je složen energetski sektor. On je složen sa tehničko-tehnološke strane, složen je, vidite, sa ekonomsko-financijske, sa pravno-regulatorne, odakle god pogledate, to su ozbiljni problemi pred sektorom. I ako hoćete da ga unapredite, morate te sve komponente da jačate. Ko može to da jača? Onaj ko duboko poznaje te probleme. A taj odnos prema, i kako idemo u razvoj, energetska tranzicija koja je u osnovi dekarbonizacija sektora, ostavljanje uglja. Znači, rešavamo se uglja u narednim decenijama. Šta ona znači? Ona je razvojna šansa Srbije. Nju moramo videti, to će nova radna mesta nicati ko pečurke. Treba neko da pravi solarne panele, da ih ugrađuje od država. Treba neko oko vetroelektrana da brine. Neko u svaku digitalizacija sektora. Pa to je pitanje svih pitanja. To znači svaki naš uređaj mora biti smart uređaj. On svaki mora imati onu IP adresu da možete upravljati vašom rernom, vašim bojlerčićem, bilo čime. Kad to postignemo, mi rešavamo ova pitanja o kojima govorimo na mnogo elegantniji način. I koliko uveren, je sada to daleko od nas? Još imamo i ovu ukrajinsku krizu i sve profesore. Da, ona, to će sad malo veliko, da nas... Vidite da se sad vraćamo na agregate i na šta smo sve spominjali. Ako smem da vam kažem, ja mislim da ukrajinska kriza ubrzava ovaj proces energetske tranzicije. Pa tera nas da budemo energetski nezavisni. Pa hajde da to uradimo. Imamo znanja tehničko-tehnološka. Hajmo da se napregnemo svi da to uradimo. Da. To je poenta. Da. Hvala vam, to je zaista i lepa i pozitivna neka poruka. Pa ja vidim, ja to vidim kao šansu. Da, lepa poruka za kraj. Sigurna sam da ćete sad od septembra, oktobra, kad je upis na fakultet, imati sigurno veći broj studenata. Mislim da je sada energetika je uvek je interesantna. Slažem se, uvek je bila, čini mi se da je sad fokus. Da je fokus baš na, da, uz ovakve profesore. Sve će to da bude kako treba. Mnogo vam hvala što ste bili moj gost večeras. Hvala i vama što ste i ove srede gledali Tačno tako. Naravno i sledeće smo sa vama u 20 časova i 15 minuta se družimo. Ostanite u Stanju, ja vam želim prijatno večer.